Došli smo do Radeta Stanta da uzmemo izjavu, a Rade i nije baš drage volje da s nama razgovara, ali eto čisto par pitanja da prođemo, pošto eto malo je namrgođen, ali valjda ćemo sad promeniti raspoloženje. Ajde da čujemo kako si. Ja sam uvijek dobar. A šta je bilo malo pre, bilo sam ti je pao motor? A nije, malo mi je pobegao motor u stranu kada sam se digao na headstand, pogrešno sam putanju imao i ništa strašno, podigao sam motor, nastavio da vozim. Ajde krenemo prvo od toga da nam kažeš nešto malo više o tvom motoru. Pa ne znam šta da kažem, mislim većina ljudi to zna, to je Yamaha R6 u potpunosti prepravljena za stunt i motor je, pa koji svaki stunt motor, ono ima neke specifične stvari koje ljudi odmah vide, veći lančanik, kočnice pozadi, to je u principu to. A kako si došao na ideju da se baviš stuntom? Gledao sam klipove na YouTube-u i rekao sam hoću ja to da radim, tako je sve krenulo. Koliko vremena ti odlazi recimo u toku dana ili mesečno na vežbu? Pa u proseku treniram 4 do 5 puta na motoru i 2 do 3 puta idem na MMA u sali treniram i to je to, mislim, meni je to posao, ja se samo time bavim, tako da to mi je glavna preokupacija, tako da odlazim i ceo dan, ceo mesec, cela godina, tako da nestajem. Možemo da kažemo da živiš svoje snove? Da, ja baš živim svoj san. Ono što znamo da je stunt opasan, kaži mi jesi imao nekad povrede, neka iskustva da nam ispričaš? Imao sam 3 operacije ramena, stalno imam neke sitne povrede, sad konkretno imam nekih malo isto povreda koje ću da saniram u toku zime i onda idemo sljedeće sezone opet. Pretpostavljam da sad malo ređe padaš kako godine prolaze. Da, pa imam i iskustva i nekako, mislim dešava se s vremena na vreme i na treninzima i desi se i ovako nekad na nastupu i tako, ali mislim sve to je profesionalizam, to je normalno da se desi. Jel si već spremio nešto novo što ćeš učiti, što ćemo možda sljedeće sezone videti? Pa vidjet ćemo, imam tu neke planove, ali neću još ništa da otkrivam. Vidjet će ljudi, oni koji prate primećuju razliku. To uopšte ne sumnjam, a kaži mi koliko često pripremaš nove stvari? Pa zavisi na ovom nivou, prvo moram da treniram stare da bi ostao na tom nivou, jer već na svom tom nekom rosteru imam nekih 20-ak trikove, moram stare da brusim do savršenstva i nove usput da učim, tako da to je malo komplikovanije nego što ljudima izgleda. U to uopšte ne sumnjam. Dobro, hvala ti puno na izdvojenom vremenu, meni uvek fenomenalno kad te vidim na stazi, tako da gledat ćete sad u sljedećem krugu.